Najviše su ugroženi hoteli, takozvani gradski hoteli koji su u gradu kao što smo mi. Nemamo more, nemamo ski centar, nismo planina, nemamo jezera, nismo banja. Da sad to što vidimo, očigledno je da su hoteli koji se nalaze u takvim mestima, traži se i mesto više. Dok od nas je uglavnom popunjenost jako, jako slaba. I radimo, kažem, ponavljam opet, samo iz tog razloga što smo zbog te pomoći koja nas je obavezala da ne otpustamo radnike, mi smo se trudili da opet, eto, koliko toliko ljudi dolaze na posao, imamo obavezu, ne izgubimo taj ritam. I drugo, po meni staviti ključ u bravu i vratiti se posle nekoliko meseci, mislim da to nije to. Mislim, prvo, da stvarno bilo bi jako, jako stresno za sve, počeo od nas rukovodioca i vlasnika do radnika, da se nešto, mislim, zaključa totalno i posle nekoliko meseci se svi vratite, to je bez održavanja, bez, znači, ja mislim, hotel živi dok radi, dok su ljudi tu, pa neka to budu i 5 i 10 čoveka, ali opet uđu i izađu i nekako, eto, držali smo se, tako da radi se sa velikim gubitkom. Tu su nam i pored toga našeg apela za nekakvo razumevanje i oslobađanje od plaćanje prema javnim preduzećima, gde su nam to najveći troškovi koji niko nije imao sluha i niko nam nije dao tu ustupku, da recimo struja kad se plaća, to je pogotovo za naš hotel jedna ogromna cifra. I mogli smo i trebali smo, ne samo mi, uopšte generalno pričam za sve hotele, da budu oslobođeni bar te prve stavke koje je najveća, to je angažovana snaga. Pa onda idemo dalje, porezi, komunalno. Zamislite vi sad koliko bi recimo bio otpad i koliko bi mi imali, odnosno pravili posao komunalnom preduzeću kad je hotel bio pun, kad se kod nas tražilo mesto više, kad su mnogo organizacije, senzacije i dešavanja otkazana, što se tiče Pirota, i počeli od peglane kobasice pa nadalje. Raznih konferencija, konferencijska sala nam je bila uvek zauzeta. Koliko je recimo onda otpada i koliko puta treba iz komunalno da dođu da očisti, i koliko je sada kad je recimo 4 ili 5 gosta tu, gde uzme nedeljama da dođu da napunimo mi te kontejnere i tako dalje, sada ne ulazimo u te sitnice, ali eto, primjera radi sam samo navela, ali ti troškovi su stvarno, nisu za zanemarivanje i stvarno su nam jako, jako na teretu, znači mi moramo prvo za njih, tu nikakve olakšice nema, niti čekanja, niti nešto na odloženo, ne, to mora uvek u valuti i tako dalje i tako dalje. I eto, borimo se mi još i stvarno smo očekivali da 21. bude, da krene nešto na bolje, međutim, eto, svedoci smo da je svakim danom i sve gore i gore. Vidjet ćemo i to dokle će da traje.